Predsednik je posetu u Braničevskom okrugu počeo obilaskom radova na izgradnji stambenog objekta za izbegla i raseljena lica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine u Žabarima. Izgradnja stanova, čija je ukupna površina 700 kvadrata, počela je u oktobru 2018. godine, a rok za završetak je septembar ove godine, kada će 12 izbegličkih porodica dobiti svoj krov nad glavom. Ukupna vrednost radova je oko 250.000 evra, a stanovi se grade u okviru regionalnog donatskog projekta, čiji su glavni investitori EU i SAD. Zaustavljanje odlaska i posticanje povratka ljudi u ovaj bogat kraj je naš najvažniji zadatak, kaže Vučić. Sad ćemo mi da napravimo posebne posticaje za naše ljude iz inostranstva. Da vidimo kako da to zakonski uredimo, da ne rušimo pravnu sigurnost, da ne bude da više podržavamo one koji su napolju nego unutra, da napravimo posebne posticaje za povratnike, posebno što su to ljudi koji su naučili da rade, visoko odgovorni i nama je to potrebno i tekako. A oni svi imaju kuće. Predsednik je u Petrovcu na Mlavi posjetio fabriku EcoStep Pelet, čijih 40 radnika godišnje u tri smene proizvede oko 35.000 peleta za domaće i strano tržište. U fabriku je do sada uloženo skoro 6 miliona evra domaćeg kapitala bez zaduženja i subvencija, a ona je prošle godine proglašena za lidera u regionu. To je dobar putokaz za sve, poručuje Vučić i podsjetio šta je u međuvremenu država uradila i šta tek namerava da uradi. Sad je vreme da fabrike dovedemo u Požarevac, Petrovac, da gradimo Dunavsku magistralu gore preko gradišta Golubca i Donjeg Milanovca. Jer i to što ćemo da izgradimo sve ove puteve, neće nam vratiti ljude. Ljude može da nam vrati samo bolji životni standard, da nema boljeg životnog standarda bez sigurnosti, bez fabrika, bez budućnosti za našu decu. Zato ćemo sav svoj trud i svu svoju energiju i posebne podsticaje, baš kao i za jug Srbije, da damo za Braničevski kraj i za ceo istok Srbije, da ljudi ovde mogu i strani i domaći investitori da otvaraju svoje fabrike. Osnovni utisak mi je prvo da je narod ljut na sve nas u politici, posebno na one koji su ga ostavili bez fabrika, bez industrijskih pogona, bez bilo čega. Negde ljudi male pomake vide i kad krenu ka Batuši, Salakovcu, dakle Crniću, vide nešto bolji put kad krenu preko Ždrela ka Krepoljinu i Gornjaku Krepoljinu i Žagobicu, vide nešto bolji put, ali ne vide još dovoljno nade jer nemamo novih fabrika i zato smo danas doneli odluku da kasarnu, odnosno zemljište u vrednosti od 174 miliona nađemo načina kako da rešimo sa opštinom da bismo mogli da dovedemo nekog od značajnih investitora da zaposli 300 do 400 ljudi. Predsednik je potom posjetio Krepoljin, za čije meštane je najznačajnija investicija put koji se nastavlja prema istočnoj Srbiji, za što je izdvojeno 610 miliona dinara. U četiri naselja u Krepoljinu pre dve godine rešeno je pitanje vodosnabdevanja i to posle 50 godina. U Krepoljinu inače živi oko 1.500 ljudi koji se pretežno bave stočarstvom i poljoprivredom, a deo njih je zaposlen u rudniku mrkog uglja Jasenovac, od čega živi skoro 300 meštana. Država, kaže Vučić, neće dozvoliti da on bude zatvoren dok se ne obezbede nova radna mesta. Ja neću da vas slažem, vi znate da je preporuka Svetske banke da zatvorimo rudnik i da na tome insistiraju već godinama, iako kažu da ima rude za još 30 godina. Kakvo god je stanje, ja vam sad kažem, pre nego što nađemo više investitora kojima bi se zaposlo preko 300-400 ljudi, da svi mogu da budu zaposleni koji to traže ovde u Krepoljinu i pre nego što rešimo Fož i novog investitora u Žagubici, mi nećemo dozvoliti da se zatvori Jasenovac, nego ćemo da plaćamo i da finansiramo iz budžeta. Predsednik je u Kučevu obišao dom zdravlja, čija je rekonstrukcija u toku, a koštaće oko 130 miliona dinara. U toj zdravstvenoj ustanovi leči se 13.000 žitelja Kučeva, a zaposlen je 31 lekar i 53 medicinskih sestara i tehničara. Imaćete de facto potpuno novi dom zdravlja. Sve ono što godinama i decenijama nije renovirano. U toku ove godine imat ćete potpuno rekonstruisan put Kučevo-Majdanpek, što znači da ćemo 21 km koji je vrlo rož sasvim novi da uradimo.
to je, imamo još i putni pravac Tilija Tumane, tako da ćemo to da rešimo. Ono što je najvažnije za ljude u Kučevu i vrlo ću kratko, dakle, mnogo je važno i pokušat ćemo da rešimo konačno pitanje Šika, da pronađemo investitora i da se zaposle deo ljudi. Idi na prvi obruč, nemoj na drugi, ajde. Može, kako je. Vučić je zatim obišao i sportsku halu na Srebrnom jezeru kod Velikog Gradišta, čija je gradnja počela pre dve godine, a do sada je uloženo oko 85 miliona dinara i poručio da će sportisti imati halu na raspolaganju u najkraćem roku. Kako je rekao, za nju će biti izdvojeno 420 hiljada evra. Poželeo je deci, sa kojima se oprobao i u igri pod obručima, da razvijaju sportski duh, nauče da se takmiče, da žele uvek da pobeđuju, ali da umeju da pruže ruku ako neko bude bolji od njih. Predsednik je dobio fudbalsku loptu sa potpisima malih fudbalera i naglasio da mu taj poklon puno znači pošto u njima vidi buduće velike šampione. Ja sam dobio sam na poklon loptu od naših reprezentativaca, loptu koju smo dali gol Kostariki. Kolarov je dao gol i onda su se ispisali svi, ali mi vaši potpisi mnogo znače ovde i kao i ovaj poklon. Zato što ja u vama vidim buduće šampione i u futbolu, ali i u svim drugim sportovima. I divno je bilo danas neko kratko vreme provesti sa vama. Sumirajući utiske iz Braničeva, Vučić je rekao da je osnovni utisak da su građani s pravom ljuti, jer su dugo bili prepušteni sami sebi, zaboravljeni od vlasti, ali i obećao da to aktuelna vlast više nikada neće dozvoliti.